U Užicu je danas započeta realizacija Evropske nedelje mobilnosti pod sloganom Krećite se kvalitetnije. Manifestaciju je osnovala Evropska komisija, a cilj je favorizovanje nemotorizovanih vidova kretanja u poređenju sa motorizovanim saobraćajem koji koristi fosilna goriva. Tema kampanje je zajednički javni prostori. Manifestacija traje do 22. septembra. Užice je jedan od nekoliko hiljada evropskih gradova u kome se realizuje Evropska nedelja mobilnosti od 16. do 22. septembra. U tom periodu bit će sprovedeno niz aktivnosti, a zajednički cilj je smanjenje zagađenosti u svim uslovima. Tema kampanje je zajednički javni prostor i to znači da se javni prostori što manje koriste za automobile, a što više za pešačenje i vožnju biciklima. U ovu manifestaciju grad Užice se uključio od 2020. godine, a tradicionalna aktivnost svake godine je zajednička vožnja biciklima. Svake godine se povećava broj biciklista, prevashodno dece, a onda i starijih. Prošle godine smo imali negde oko 170 biciklista koji su se vozili od plaže do Staparske banje. Ovaj put zbog radova koji se obavljaju na toj trasi biće smanjena kilometraža, smanjena staza, biće do Velike brane. Uređivanje zona škola također je aktivnost koja će biti sprovedena u okviru ove nedelje. Šiljković najavljuje i novi projekat Siguran put od škole do kuće, odnosno od kuće do škole, koji će sprovoditi Agencija za bezbednost saobraćaja zajedno sa gradom. Uradit će se osvetljeni pešački prelaz. Time ćemo, da kažemo, postići veću bezbednost dece, samim tim i postaći dosta građana da učestvuju, da kažem, u tom pešačkom delu saobraćaju. Edukacije na poligonu i virtualnom poligonu, bezbednost ugroženih kategorija, to je preko 65 godina, traktoristi koji su posebno ugroženi, biciklisti, kao što smo malo prije rekli, motociklisti. Biće uvođenje novih pametnih saobraćajnih rešenja koji ćete vrlo brzo, čak i toku ove nedelje, videti. Evo, poklopilo se taman sa Evropskom nedeljom mobilnosti da su počeli radovi na nekim projektima. Bićete upoznati, jedni od najbitnijih jesu da ćemo ugraditi senzore u 150 zoniranih parking mesta, to je već preko 12% ukupno zoniranih parking mesta koje imamo, tako da neće biti potrebe, recimo, na potezu oko škole da uopšte ulazite, da tražite parking mesto ukoliko na tabli se pokaže da tamo nema slobodnih parking mesta, čime ćemo dodatno, da kažemo, obezbediti učesnike u saobraćaju, naročito decu u tom potezu oko crkve i oko škola. Urbana mobilnost je projekat koji se privodi kraju. Cilj je da se reše mnogi problemi u gradu kada je u pitanju saobraćaj, kako bi građani bili bezbedniji. Znate svi da nam je, da kažemo, ta neka crna tačka, naročito oko Aleksića mosta, tako da ćemo tu svi zajedno se potruditi da vidimo da li neke ulice pretvoriti u dvosmerne, jednosmerne, naročito probijanjem ulice kroz Cvetu Dabić, koja će biti, da kažemo, do kraja meseca verovatno i asfaltirana. Tako da imaće dosta nekih događaja, dosta događaja je vezano za Evropsku nedelju mobilnosti, a sve ćemo propratiti putem medija, na nekim i emisijama, a naročito na samom terenu. Šiljković je podsjetio da u Užicu ima oko 28.000 vozila koji najviše zagađuju životnu sredinu, naročito u prepodnevnim satima. To je problem sa kojim se suočavaju svi gradovi u svetu, zato će Užice raditi na njegovom rešavanju. Jedna od ideja je da građani više koriste autobuse, a manje automobile.